Srbiji. Znači, čovjek pobegu u Barcelonu, on se astrologiju smatra za okultnom naukom, gdje će on deci iz Srbije da predvidi šta će koja imat kad poljubat, kad će koja sreti tatu ili mamu, i sa platom ili bez plate, ili babu ili dedu sa penzijom ili bez penzije, da je ukrade ili ne ukrade. Pre 10 ili 8 godina u mojoj ulici je bio klijent koji je došao i rekao ko hoće za učlanju satanice. Pa se, pre 8 godina. U ulici, u Sremskim Karlovcima, Svetim Sremskim Karlovcima, gde ovaj ne sklanja se za Tominik leđa, patrijar. Što se krije za Tominik leđa? Došao iz Osijeka, upao u kraju palatu Karađorđevića i tamo kara onu rasura je od kurca, onu tamo monakinju isto neku. I tu glumije nešto. Sve to zapošljava svoje izbjeglice, nijedno Karlovčano. Šta je to znak? To znak čovjek koji dođe sa strane i zaposli svoje, da je sektaški organizovan. Kad je neko sektaški organizovan, pitamo se, sva imovina i duhovno stanje. Ako je on za Boga, ja predlažem da se odrekne sljedećih 5 godina plate, da živi od 2000 dinara mjesečno socijale. Ja predlažem tako, da vidimo da je za Boga. Istina. Ako nije za Boga, dajte mu duplo veću platu. Kao ovoj prethodnoj, ili ovome Goranu. Goranu dajte čin. Čin za vidovnjaštvo. Gdje je pobego? U Barcelonu. To je važno, bre, samo vam pokazao. Kako da to nije bilo Barcelone. Oni krenu se bavili astrologijama od kad su Nemci izazvali rat u Sloveniji i kad su Slobodana Miloševića kasetu zažvakali i čovjeku su kasetu zažvakali u Hagu zato što haški geli i cijel taj lobby satanistički koji vodi sve, ovo neće da se sazna kako je i gotovo je raspadnuta. Pa normalno ko je formira da će da je reformira. Samo zabole me kurac da je gotovo ko što i u vas bole kurac. E, toliko i ostali. Ja sam sve Slovence blokirao, sve Hrvate, ja nisam nacionalista, ja ću ih razblokirati kad ispoštuju jedan kodeks. To je 3 milijarde 17 vojnika ubijenih, 33 plus 7, 21, 41 milijardu eura kad uplati Slovenija u budžet Srbije i kad se naguzi Nemcima, onda ćemo da pričamo. Slovenija može da otvori prvo predstavništvo u Srbiji. Ko se ranije natrčio i dao firme, njemu na dušu. Meni je duša mirna, hvala dragom Bogu. Znači, ovaj čovjek je vidovnjak. Pogledaj te oči, on vidovnjak. Pa vidovita matrona je bila slepa iz Moskve. Je stvarno videla. Pa ovo nije vidovnjak, ovo je šarlatan. Ovo je obični šarlatan. Pogledajte vi ovo. Pogledajte ovo. To je neki nekad radio možda na Dugi, onoj veterinskoj televiziji. Što su sad svi nešto jaki na puškama. Tamo gdje se trebalo ratovati, tamo su neki ratovali. A sad su jedan svih gradova ovdje gdje su došli kod ljudi koji su sve penzioneri, bre. Sve mlade su pobegle Srbije, ovdje pobegu u Barcelonu da hvata decu. Po Srbiji. Pogledajte profile kome je, sve dečica, zašto deca, ta izgubljena, ne da im sastanite ni za okutiste. I šta je ovo, Google Plus mu otvara moje ideje, ja sam rekao da se ovo pa, poštarsko sanduče izmisli. A ja ga nemam na profilu. Satanisti zajebavaju mene, bre. I Google ništa nije bolji, Google je satanistički. Šta je ova žena? Ova žena ono što pratila moje akcije, iz Amerike, pratila moje akcije, veličanja i promovisanja pravoslavne kulture, da bi ja blokirao. I da vidimo šta se desilo. A, kad Saša blokiraš, jako teško dolazi sebi. To njega šamara. A blokirao sam i gospođu sekretaricu Tomislava Nikolića, pa je ona vrlo brzo prihvatila on blokiranje. Zašto? Zato što pale duše. Pale duše. One jako brzo prihvataju mastera, gazdu. Znači, Valentina Učkenko, pita je bilo koje šta je. Te osobe koje vam se kriju ovako sa logovima i glupostima, i koje ne ostavljaju kontakt adrese kao ja, nemoj s njima nikakve kontakte da imate. Pogledajte mene, sve pogledajte na moj profil. Šta ovdje kaže? Šta ovdje pokaže? Sam to ja, jesam. Su ruže, jesu. Zašto ruže? Zato što moja majka ima ruže i ostalo sveće. Ja volim ruže, zašto volim ruže? Zato što je to sveće kažnjeno, da bude lepo, a da ne može da niko se zaslađuje do kraja sa njim, jel da ubode. Znači, ruža je i lepa i ubada, time je Bog kazni, jel je bila neposlušna vila. To je priča, naravno, nećemo verovati. Što je, radi u, ne radi, već pomaže budalama i prosi. Šta je ovo, škola, Mihajlo Pupin, da. Ja sam ovu školu završio, vrlo dobri, ulična škola, znači na ulici. Pokojni Luković me štitio, bratanac od ovoga Lukovića što je sad uhapšen. On me štitio da me niko na ovom sladu ne diri. Ne dira, on je bio moj armor, rekao, kod je žiku metalca i najedaće, zato što to je ispravan čovjek i nalaže. Živio u Sremskim Karlovcima, doka 30, Srbija.
Dobrodošli satanisti crne ruže, dođite svi, cele horde sveta čeka vas, sam sam. Moje jedino oružje je istina, a pre istine, dragi Bog. Znači, to sam ja, zabavnite dobro. To što radite, radite u svojoj kući. Tu decu koju koljete i pijete krv, zapamtite, jednoga dana i vi ćete imati decu. Ako ne volite decu i ne želite decu da imate, da umrete bez dece, to je vaš način razmišljanja, ja to prihvatam. Ja vas volim i poštujem, ja vas ne mrzim. I to vas volim 300 puta više, jer ste pobrkali lončiće. Opet se vraćam na istu lekciju broj 1. Dok ta lekcija ide, upalit ćemo ovu skriptu da malo otvara negativnu energiju, pošto ste previše zaludali. Da vam objasnim, pošto satanisti, morate da shvatite, jedino ljubav spašava sve. Znači, ovaj gore prst je Bog. Ovaj dole je đavo. On je, op, zaključan. Sada vlada demon, koji se zove Sutraću. Ima vremena, jao, čekaj, neka. Sam ubio 200, ubit ću još 201. Sam ubio 201, ubit ću 202. E, neću na 202, stajem da ubijam ljudi, ne ubijam više. I onda demon prilazi i šapuće. 202 ti ubio, pa Bog će ti oprostiti 203. Ubica u 203. Dobro, i onda je rokni 203. Kaže, pa jevi ga, kad sam mogu na 202, mogu i 203. E, takav demon vlada svetom. 99% ljudi je potpalo po tog demona. Taj demon puni pakao da je đavo morao da pravi tri pakla, ali nije napravio jer je zaključan od Boga, loket. Znači, nema mjesta u paklu. To je po priči biblijskoj. Ja u Bibliju ne verujem. Verujem deo Biblije. Deo Biblije ne verujem. Jer pobjednici pišu knjige. Kao što ne verujem ni ovu vlast. Verujem u deo vlasti. Verujem u gospodina Vučića i Dačića. Gospodina tomu verujem dokle pokaže rezultatom. Ne pričam. Ja od priče ne živim. Ja nemam ništa od trčenja po svijetu i sastojanja. Ja volim i nosanje rakije. Ja imam od toga kad budem vidio moju socijalu veću u 12.000, nas dvoje po 6.000, e onda ja imam nešto. Onda ja mogu da odem do Novog Sada, da uradim nešto, da preduzmem nešto, da vidim gdje mi je dete zalutalo, da tražim sastanak pod prismotrom psihologa, da psiholog odredi ponašanje deteta, pa ako je dete u satanističkoj sekti, da ga izvlačim. Ali ne na silu. Ište ljubavlju. Ništa na silu. Tri sekte satanističke će poslati da bira. Ja nemam ništa protiv satanica, svako ima pravo, ali u svojoj kući, ne može javno, ne može preko neta, ne može na networku, na Skype-u, Skype je javna kompanija, može da se prijavi Skype menadžeru i nikad više neće na logu se otvori, locira se adresa, onda oni kupuju laptopove pa trče kao porno mafija, isto ti je to, ista ekipa, porno mafija, satanistička mafija, ista meta, isto stojanje. Šta da kaže? Zaista, ja volim tvoj put, Mr. Bajiću, jako mi se sviđaju vaše reči. I šta je ova reča? Mi će reći, Živko, ima lep dan, ova. Šta će reći? Polajmo da odemo u profil reče. I reči da se zaključala. Šta je ovo? Maska, mrtva, muzika. Dodajte na YouTube njen profil. Satanistički bre menadžer. I zašto je Živko dodao? Živko ne mrzi sataniste. Živko ne mrzi nikoga. Ja ne mrzim nikoga. Hvala vama. Ja sam vratio ovu ženu nazad. Zašto? Zato što sam joj dao vremena se oprezni. Kad se oprezni vidjet ćemo koji će se ponaša. Nikog ne treba dislocirati. Pogledajte ovo. Pogledaj ništa. Ovdje će priča koliko sam ja otvorio sajtova. Ja sam 12 godina na internetu. 500 do 1000 sajtova sam ja otvorio. I šta ćemo sad dokažemo time? Šta da piše? Bog je moj učitelj. Ja ću biti vaš predsjednik. Ja vas volim. Ljudi, novo, vi ste dobro došli u moje srce. I, sam nešto slavao? Ako sam slavao, Bog nek mi uzme sa dušu. Ovo su neki, da odmah znate, YouTube je fake site, Facebook je fake site, Perspot je totalni fake site, prostitucija je kućna prostitucija i oničenje, ubuničenje i prodaje droge. Twitter je fake site, što znači fake? Lažni sajtovi. Mihajlo Pupin škola, svaki čas Mihajlo Pupinu podzemno je neki kablove, nešto samo učeno. Koje godine? 85. To je ulična škola. Pre toga sam sve petice imao. 50 i nešto diploma. Nije to bitno. To ne govori o čovjeku. Video snimci? Ima. Jel ima video snimke? Ima. Znači, kompletan profil. Ne drži od ničega. Tu su neki cirkusi, humori, aluzija na direktore po Srbiji. Aluzija na mafiju. Aluzija na direktore. Znači, to je sve u cilju da bi se ljudi malo simulisali u razmišljenju, tu nikoga ne vređa, ovdje pozivite se vrate neke milijarde, Angeli Merkel nije ovdje, ali ovdje
više reklama Novog Sada, jer dok je bio Pavličić na vlasti. Otpremi nove video snimke, oću Bolane, plati pa ću da otpremi. Plus jedan stavke, šta vam kaže, vidite ovo. Dilma Ratar, zašto Dilma Živku piše i voli ga? World supported, world startup money. Zašto je ova startup money mene kontaktuje? Ko je ova gospođa? Angela Merkel. Otkud ona odjednom da nešto mene likuje? Šta je ovo? Ko je ovaj čovjek? I vidimo ovo, šta je ovo? Ovo je neka zezancija. Skemp neki nedeljni. Nedeljom najviše hakeri napadnu. Odmah da vam kažem, mreža ne valja Srbije. Mreža Srbije ne valja ni malo. Zato što mrežu Srbije hakuju Mađari, satanistički, Hrvati. Mađari i da hakuju da ne hakuju, zaboli. Oni kroz kodno filmove odrade budžet, sve 4 godine dobiju 35 milijardi, oni 35 milijardi, Rumuni 35 milijardi, Bugari, oni 100 milijardi njima daju i zvuku na podnićima. U 4 godine porno mafija zaradi na te 3 zemlje kroz različite ornamente i različite zamkove da prave porniće i različite vinograde i koje kakve livade i enterijere. Oni vam dnevno 300 porno filmova snime u Mađarskoj, 200 u Rumuniji, 150 u Bugarskoj, pošto su Bugarske teške, teško im ulazi. Istina. E, sada koliko to filmova? To je, ajde kažemo 700 u te 3 zemlje. 700 filmova, neki euro i po film po kandidatu koji kupuje na netu. Na netu imate oko 500 milijardi linkova. Istina. Neki ima profila realnih na netu 850 miliona. Neki ti 850 miliona su veći, lični 400 miliona ljudi. Neka su platežno sposobni 100 miliona. Neka platežno odrešive kese i nisu cicije kao Nemci, neka ih je 10 miliona. Pomnožite nek tih 10 miliona kupi 2 miliona koji su seksofili. Nek 2 miliona dnevno kupi po 1, 2 podnića 3, po euro i po. Koliko to ostaje 2 miliona? To je ostaje 4 eura. Pomnožite 2 miliona puta 4 eura. Koliko to miliona? Dnevno. Svaki dan to kupuju. Svaki dan to, znači da traje po 5 godina zaraza ta. To vam je zaraza kao ljubav. Ko voliš non stop voliš. Ili kao ona prethodna lesija. Koja govori o ovima majmunima što piju krv i orgijaju i promovišu nešto javno, što je zabranjeno javno za promovisanje. Naravno, dozvoljeno u glupovim zemljama. Kako je ovo video snimak? Ovo je snimak video koji je 2008. objavljen. Ovo je snimak koji je već viđen 50 miliona puta, ali otiđite na YouTube i vidjet ćete da ovaj snimak 2008. koji je objavljen, ovo je prvi snimak sa motrovom. 1.5 megapiksela kamera. Ovo je snimak što pravim, to je 5 megapiksela. To je VIP prevara, VIP prevara satanistička sekta iz Austrije. Koja krade račune i koju sam ja morao da diskotiram, tražići sudu i tražići neku malu osvetu, jer sa satanistima se nije baš gosti. Oni su majmunčine, njima život ljudski ne znači ništa. E, ovo je gledano po YouTube, bederskim, skripterskim pravilima, 15.000 puta, to je čista laž. Ovo je nešto sada u Americi. Bake, neću vam kaže gdje je. Ovaj dečko neće vam kaže gdje je. A ja sam kući. Dobrodošli, otpričano je. Ništa ne zaključao. Nemojte misliti da je nešto zaključao. Šta piše? Pravo hladno kraljevstvo. Kao kraljevstvo brcarstvo, to sam se ja malo zezo. Nije to zemljski klan, nemojte mislite, mi nismo mafija. To vam je čisto onako malo aluzija. E onda se nakače slični likovi, glupi YouTube menadžer, možda je Hrvat neki još ako je iz Crne Ruže, nakači kiza sve ubice mene. Spočiješ da sam ubica, nema veze. Za dobrim konjem prašina se diže. Šta ja ovo propagiram? Ljubav. Propagiram čovjeka kojeg su pokrali Amerikanci, koji Amerikanci treba da plate. Rekao sam Obami da ovdje donese 2,5 milijarde kad pobedi izbore. Da otvori šampanja sa Tomom, da popije. I da popije sa Vučićem i Dačićem. I da se zovne smart ekipa cele Srbije. I opozicije i pozicije. Nemojte nikog ponižavati i opoziciju. Greh je ponižavati ljude. Ali, zna se, ko je previše krao narodnog budžeta i uzimao za neplanska sredstva, treba da vrati ta sredstva. Bilo kako, barem rado. Zatvorom nećete dobiti pare. Rado. Ako su skrivene po tajnim računima, angažujte smart timove iz Rusije i Amerike. Nemojte se svađati za te zemlje. Ako baš do toga mere zaglibilo, tražite Izrael i Britaniju i pomoćemo se. Pitaj
bit će ti dato. Poštuj, bit ćeš poštovan. Voli, bit ćeš voljen. Nemoj nikoga da želi zlo, neće ti niko ni želiti zlo. To je od Boga. Bog vam dao mir, blagostanje. S kim se ja družim? Slobodno na moj sajt, gledajte me. Evo vidite, Google Plus, baš živko. Nema ono ŽB, da ja sam neki nacionalista što kaže gospođa sekretarica. Ja izvinjavam gospođi što je previše prozivam. Ja nije umjesno da se nikom spušta slušajući. Iz tog razloga ja prozivam. Ne prozivam ja zbog kritike. Možeš ti reći za mene da sam ja najveći ustaša na svetu i što god hoćeš, najveći četnik, najveći... Ali da sam ja nacionalista, to je tvoje mišljenje. Ja prihvatam njega. Moje razmišljenje o tome da sam ja nacionalista neću da kažem sada. Već samo da kažem moje razmišljenje o tome da spuštanje slušalice, ako radiš u službi koja se zove državne bezbednosti, uzimaš 900 eura budžeta, mažnjavaš brodu koji tone, dužnost je da saslušaš do kraja i da dađeš rješenje, a ne da kažeš ne znam, zna to ministarstvo ili zna ono ministarstvo, ili samo kao skretničar. Onda napiši na svom radnom profilu skretničar na centrali 900 eura plata. Još jedan od onih koji tovare Srbiju u dužničko ropstvo. Ko je gospodin? Stave masku pa se zabavaju, doslovno, hoće da obaraju, to su hakere, hoće da obaraju sisteme. I ja volim hakere, ali pozitivne, negativne ne. Tu su neki stihovi, tu su vam ptičice, papagaji, ovo su kerići. Da gospođu M malo podignem energiju, da se okane crne ruže i gluposti, ako je duži član crne ruže, treba to preispitati, pa je dati na psihijatrijsko lečenje. Ovo je gospodin podvlasnik Google-a iz Rusije, deo, pa sam ja sa njim malo lako razmenio. Vidim da je artistički obrazovan, znači ima kulturu lepoga. Inače, ja sam najgori dizajner u svetu, u realnom životu, vodu sam idejno rešenje, nisam ja dao, ne, ja sam 99% lago, 1% sam im nešto rekao, plan, gde da prodaju, kako da izgleda, tako dalje. Bobanu iz Deočina 66. godište, koji je dislociran iz te kompanije, braća Đivođevi drže. Jedan je muljao cigare za vreme Mire Marković, drugi šta je muljao ne znam, sad prodaje nek svako, ovaj drugi prodaje vodu, a budžet Srbije gubi 10 miliona eura. Pa sad vi vidite da li voda treba da je u funkciji, ko što je bila u Koštuničinom budžetu u funkciji. I njemu najviše aplaudirate, pa kad mu najviše aplaudirate, onda mu i verujte. Onda lepo zaplenite vodu, pa ta deca naša, nemoj da zovu Barcelona vidovnjake koji ne vide dalje od prsta, koji su pobegli sa televizije dugo i razni drugi televizije koji su bile legalne, nelegalne, pobegli na stratstvo i sad navode djecu preko Skype-a na misiji koje oni hoće i koje su negde u knjigama polu dočitali. Ne kažem da sam najpametniji čovjek na svetu, ali moj IQ je 8888. Ima i većih IQ-a na svetu, ali oni se ne hvale. Znači, World Startups krediti. Ne. Ja neću kredit. Ja ću bespovratno sredstva da izgradim 4 projekta jaka svetska. Ko je ova gospođa? To je kraljica Elizabeta. Ona je videla moj dizajn i svidela se. Nije stavila mene, naravno, što će stavljati čovjeka od 44 godine, kad je ona žena od 82 godine. Ona je koliko toliko kulturna. Iz počasne zemlje kulture. Stavila je jedan lep tvorac. Crk puštali i stavili na sebe. Ko su ova dva gospodina? Ko su ova dva gospodina? Zna neko? To Toma Nikolić i Vučić? Ne, da priđemo malo bliže. A, pardon, gospodin Putin i Obama. Ja se izvinjavam gospodinu Tomi i gospodinu Vučiću. Svaka čast, lepo radite. Ja sam samo malo kritikovao u cilju boljeg rada. I pametnijeg načina rada. Da se ne trčite onima koji žure i trče za vama. Ne trčite se. Što toliko pritisaka Evropska unije? Kaka je? Biće kukulele. Gde sam otišao? Pa bolje otiđite u Uniju sa Britanijom. Bolje ćete živjeti. 10 eura je račun u kafiću u Britaniji, u Londonu. Samo što ste kafiću popili nešto malo vode. Istina. Pardon. Network se pravi novi. Ja sam predložio, oni su me poslušali. Šta je ovo? Šta je ovo da vidimo? Kako je to moguće, Tomislave Nikoliću? Da tvoja sekretarica orgija satanističkim porukama i seksom i crnim ružama. A moja mačka, slobodno vreme, vidi šta radi. Obe su radile, jedna je nestala. Otišla kod Boga. Da bude kontakt sa ovoj drugoj.
A ova druga nije zaboravila šta je radila sa sestrom. To je persijska mačka, pedigrirana. Kad dobije pras na sudu, mogu dobiti 1.000.000 eura koje prasira. Tako da pandurima poručujem, bez ikakvih upada kod mene, telefonski poziv, bez naglih reči, bez laži, bez dokaza pravidnih i validnih, neću da odgovaram ni jednu jedinu reč miliciji. Zašto? Puno vas ima, pod broj 1, pod broj 2, niste svi okej, okay. Ima deo koji je okej, okay. Iskidam kapu i dižem dva prsta da dođem na časove. Moj otac teo da ja budem milicioner i vojno lice, ja nisam teo, zato što su svi moji u rodbini vojna lica i u državnoj bezbednosti. Ko su, šta su, prezimena, neću da vam kažem. Jedan ima 70 telefona, barem je imao pre 10 godina. Sad verovatno ima 500 telefona. Ali ni jedan ne sme da da. Zašto? Pa sad se vi malo pitajte. To je malo poruka Crnoj ruži da pazi šta radi. Da pazi šta radi, ovde mačke mole se Bogu, majmuni jedni. Ovde se mačke mole Bogu. Ovde se golubovi mole Bogu. Gde je moja golubica? Tu je negde. Ona ne voli kameru. Evo je. Se moli Bogu. Moli se. Gde se krenula? Na Moskvu. Dođite u moju kuću do K30, predajte stan. U kom pravcu je Gajalica i Ćoša gde je lampa iz Italije. Kineska predvodnja, 70 maraka, nekadašnja. Najskuplja. Pola te lampe u Budimpešti je bilo 200 maraka. Znači prevara. Budimpešti je bilo grad prevare za neke stvari, za neke ne. Gledajte. Pa ne biste u Budimpešti kad kupite i dan danas možete švrpati auto. Ja još jedne nosim 20 nešto godine skajše. Znači, mačka si dalje moli Bogu, kogo to? Što se premoli 15 minuta Bogu, preko je vam. Više se moli Bogu nego patrijarci ti! Bože, uprosti čast izuzetima, imam patrijarci koji se duže mola. Ali ne zavisi od molitve koliko se ko dugo moli, možda se moliš ceo život džabeti. Ako delima ništa nisi uradio da bude dobro svima. Dela čine molitvu, a ne molitva. Može molitva i dela, to je još bolje. Bog dao mira Srbiji i građanima Srbije i svim oko nas. I Bog dao mira građanima u svetu. Znači, to su poruke ove mačke, moje golubice Gigi i Živka Bajića u celom svetu. Puno pozdrava, puno ljubavi i sve vas jednakom ljubavlju volim. Klonule i pale volim više da bi došle na put gde su samosvesni, kojih je samo 1% na svetu. 99% klonulih i palih. Koji veruje u novac, kola i ono sutra ću. Veruje onog demona što viče sutra ću. Što on stalno šapuće na jedno uvoje. Ima vremena, ima vremena, nemoj baš sada, možda će te ubiti. Jao, ako sad njih uhapsiš, ubit će te, pa to je ekipa povezana sa Crnogorcima, sa albanskom mafijom, sa turskom mafijom. Ubit će te, ubit će. Pa šta, ubit će te. Sad otišao na onaj svet, iza 20 godina, iza 200. Ako ti je nekvalitetan život, džabe ti tih 200 godina života. Pogledajte ovo, da se moli dalje. Što nas se moli? A šta ova žena radi? Ona veliča Evropsku uniju, ali za nemačko dupe i za nemačke socijale da su 1200 eura, a srpske da su 2000 dinara ili 2800 dinara ili 24 eura. Šta to znači? Srbina 24 eura socijala, a dođite u uniju, a mi ćemo da imamo 1200 eura. Pa to nisu isti aršini, gospodjo. Ovo je neko drugi radio ovu fotomontažu. Ovo sam ja našao tako, ovo dole, ne znam. To kaže Angela Merkel, Adolf Hitler. To ne neka moja proruka kraljici Elizabeti da je preispita novac u skrivenim računima u Bundesbanci i u Švajcarskoj banci. Ova neki majmunčina forsira onoga što je onaj pištoljerov iz Amerike, onaj glumac što ga rak po popa Bilija Klinija, što je bacao bombe po Srbiji pa sad ima kancer jaja. On ovo zlaže, a evo onog brata Bušmana Obama kojeg ja jako volim. I evo je gospođa, da, šta će ova gospođa u vladi Republike Srbije i savjetnica Čanika Nikolića? Pa to mi smo već ti pare i pereš od Moktela. Ti si tako došao na tom talasu na vlasti da bi smenio ove demokrate koji su bili da se trče Nemcima i nemačkim satanicima ceo život. Pa ajde da vidimo kako će ti ona pomoći. Ajde, treba dati svakom šansu. Ajde da budemo parlamentarni. Baš me interesuje nivo stepena IQ-a. Pogledajte čelo, nisko čelo. Evo poredimo. Pogledajte ovo čelo. Je li nisko ili visoko? Ko čiji treba da je savjetnik? Ko koga treba da savjetuje?
E, Tomo, ti si šupa za mene. Ceo svet je jedna kuća, 100 kuća. Ceo svet je jedna ulica, pardon, 100 kuća. Srbija sa mene šupa. Koliko ovaj čovjek ima čelo? Da premerimo. Op! Ko zna laže, ovog ne laže. Idemo gore. Op! Ista čela. Dobro, ovo je manja slika. Ovo je manja slika, ovo je manja rezolucija, ovo je veća rezolucija. Normalno će Tesla imati veće čelo na ovoj rezoluciji. Ali ne zaboravite jedno. Da bez ovoga, ne dva, dva je ustaški broj. Pošto sam ja nacionalista, teški nacionalista. Ja mrzim ustaše, ja mrzim ljude, bre. Znate, Živko Bajić mrzi ljude. Pitajte malo direktora Google-a i pitajte malo kraljice, pitajte malo ljude koliko mrzim ljude. Ovo je ovo, neko minira srpstvo. Treća glavica se raspala. Znači, večeras je bio satanistički pir u Srbiji. Zašto nosim tri glavice? Pa kad idem da pričam sa satanistima. Eto, jedna se raspala, to je dokaz više. Šta je ovo? Opet se pala ove plusevi. Opet neko nešto hoće. Šta ovo hoće? Vidi. Normalna osoba se ovako ne karadaši. Šta ovo hoće? Koji plus? Čemu plus? Šta plus? Ona voli ovoga. Pa da voliš ovoga da voli pare, pa bi bio spašen ova vrsta mačke. Ti voliš. Šta je ovo? Romana Bramovića, cirkus koji dal plaća, vidjet ćemo. Sve ćemo vidjeti. Sve pod kontrolom. Znači, se razumemo, počeo sam vam jednom. Da mi nisi prvi krevet. Pogledajte golubica. Se moli Bogu. Dakle, kad sam ja do jednog krevet, pogledajte. Ima jako istančana čula. Pogledajte. Pogledajte. A se moli Bogu. Ajde. Radi tibetansku gimnastiku. A se moli Bogu. Priča je s golubicom, kad su ga pokrali. Nije plako. Žive 90 godina. Nije bitno koliko ko živi. Bitno je kvalitet života. On je genije. On je genije. Bog mu dao rajske pute. On je anđeo genije koji je ubrzao civilizaciju ka dolasku Isusa Hrista na zemlju. I prihvatanju ljudi kakvi jesu. I ne suđenju, već samo ukazivanju na greške. Isus neće da sudi, to vas crkva laže. Kakav sud strašni tamo vama, to crkva laže da bi što više zlata dali crkvu. A pogledajte za crkve kakvi popovi čipovi vozi Mercedese. I pogledajte kako plaće crkveni materijal. U renti, dođem ti, nešto ko političari. Daj mi kredit još jedan pa nek plaća narod koga jebe. E pa, ove gospođe su bile savjetnice gospodina koji je minut prikazio za 5 minuta, 0,6 kompanija. Znači, on je dokazio da 1 minut može se zaokružiti 0 na 5 minuta. Eto, liko Tomislava Nikolića, savjetnica je narada Republike Srbije, da znate, ne Republike, Kraljevine Srbije, Caraljevine Srbije, narade Caraljevine Srbije, znači, vašeg predsjednika koji se zaklinje da milijon nešto ljudi ga podržava, a 7 miliona ljudi ima, pitam se da ga svih 7 podržava, to je veliko pitanje za diskusiju, pošto TV kontroliše, znate ko, onaj ko liže najbolje onome, ono. Znači, vidite čelo ove gospođe, da li vam ona deluje na prevaranta ili na iskrenu osobu. Šta će u politici srpskoj tri prezime na ženama? Znači, oni biraju žene koje ne daju na sebe. Eto, toliko o tome. Po meni, istina. Političari naši treba da im je uzor gospodin Nikola. Sveti Nikola. Ostali ljudi treba da traže sreću, da ako je mir u komšiluku i u sobstvenoj duši prvo da nađu mir, pa mir u komšiluku, pa onda mir u državi, pa mir u celom svetu, u onih 100 kuća. Mi smo samo jedna šupa u jednoj kući koja se zove Balkan. Druga malo veća kuća dvorac je Evropa. Treća malo veći dvorac je Rusija. I tako to ide. I 100 kuća. Jedna emisija negativnu energiju. 99 kuća sluša tu negativnu energiju. Samo jedna mali poljski WC, samo jedna mali poljski WC emisija. Pozitivnu energiju, ljubav i Boga. Verujemo što više u taj poljski WC. Bog vas blagoslovljava. Braća pravoslavci i svi ostali narodi. Bog vam pomogao, imajte mir.
i dobrodošli kod Živka Bajića.